svima, hvala što došli u velikom broju, da čestam svima Božić ko slavi juče danas i da pozdravim sve naše navijače. Pa, sezona je krenula teško, imali smo ligu konferencije, kvalifikacije, nažalost završili smo prošlu sezonu katastrofalno, radili smo rekonstrukciju celog tima, doveli smo 11 igrača, doveli smo sve igrače na vreme, Zahid je došao poslednji, ispali smo iz Evrope i delovalo je sve i vama novinarima i nekim stalnim kritičarima Partizana, nažalost iz naših redova, iz redova Partizana, koji jednostavno ne žele da veruju da nešto može da uspe. Došli smo danas do toga da smo završili sezonu onako najslađe što je moglo, a to je pobedom u derbiju. Meni je naravno bitno da smo prvi, ali isto tako nismo pobedili u derbiju jako dugo. Igrali smo dosta puta nerešeno u našem stadionu, tako da mislim da mi je to u ovom trenutku bitnije kao neki osjećaj, ali naravno da je bitno da završimo prvi. Što se tiče spekulacija vezane za trenera, evo trener je tu, daje izjavu. Kad smo završili sezonu kao četvrti i kad su svi mislili da ćemo da menjamo trenera, nismo ga menjali. Tako da mislim da bi jako bilo glupo da sad menjamo trenera kad smo prvi. I o takvim pričama, takve priče jednostavno ne postoji u Partizanu, niti iko o tome priča. Niti postoji drugi kandidat, niti iko pričao s nekim. Igor Dulja je trener Partizana. Doneli smo odluku u junu da će on da ostane. Dali smo mu poverenje da nastavi da radi, jer je došao u jednom teškom trenutku za Partizan, kad smo ispali iz Lige konferencije od Šerifa i kad se povukao Gordan Petrić. Tako da verovali smo da treba da mu damo prostora da napravimo novi tim, drugačiji tim, po njegovim željama i željama sportskog direktora Ivice Kralja. Mislim da smo to uradili dobro i da što se tiče domaćeg prvenstva igramo dobro. Tim je, rekao ste, napravljen, 11 novih igrača, ali nije dovršeno sve, planira se i dopunska selekcija. Ja znam da u Srbiji i Partizanovi navijači bi volili da dovedemo 23 igrača, ali jednostavno to je nije ni dobro, nije ni moguće. Došlo je 11 igrača. Znamo, ja sam u razgovorima sa sportskim direktorom i trenerom, oni otprilike znaju koje pozicije još fale. To nije mnogo igrača, to je možda dva igrača. I naravno, u zavisnosti od toga ko će da ode iz Partizana. Ali ono što je sigurno, znamo neke pozicije koje sigurno dovodimo, da li je neko otišao ili ne. Tako da, radi se o krilnom napadaču. Tražimo, skautiramo već dužeg vremena, vidjet ćemo kakve su nam mogućnosti, koliko ćemo imati para da uložimo u tog igrača. Kao što znate, Partizan je u junu uložio dosta para i kupio je par igrača, nisu došli besplatno, a i kad dođu besplatno, nije to baš besplatno. Znači, kad igrači nemaju klub, onda oni traže veće plate, tako da uložili smo dosta u junu, uložit ćemo i sad, ali naravno ne smemo da žurimo i ne smemo da napravimo greške. U junu nismo napravili greške, jako su nas kritikovali, evo ovde, ne znam ko je pisao da je Saldanja, da je Partizan dobio igrača koji je dao jedan gol u Azerbejdžanu i da je to sramota. Sad isti ti mediji spominju da je Saldanja na izlaznim vratima, nije na izlaznim vratima, neće otići iz Partizana, ostaje u Partizanu, kao i ceo kostur tima. Ono što želimo da prodamo, smo želeli možda da te transfere uradimo u junu, tako da očekujem da u ovom praznom roku transferišemo te neke igrače i da obezbedimo finansijsku stabilnost i da nastavimo sezonu dalje. Naravno, ima par igrača kojima ističe ugovor u junu i s kojima ćemo razgovarati kad prođu praznici da
oni isto već žele da odu iz Partizana i da nađu neku drugu sredinu, tako da da, ima par igrača s kojima ćemo se vjerojatno dogovoriti da nastave karijeru u nekim drugim klubovima. Pa rekao sam kostur tima. Nije da neko ne sme doda, ali kostur tima će ostati isti. Pokušat ćemo da neki igrače prodamo, pa ćemo videti. Već imamo ponude za dosta igrača. Kad kažem ponude, ne mislim konkretne ponude. Kogod vam kaže sada u Srbiji da ima konkretnu ponudu za nekoga, laže. Ne postoji nijedna ponuda iz Evrope, jer klubovi u Evropi trenutno slave Božići, nisu u pogonu dovođenja igrača. Imamo klubova koji su zainteresovani, imamo usmene ponude, ali konkretne ponude nemamo. Imamo usmene ponude i za Saldanju, i za Ilića, i za Svetu Markovića, i za Belića, ali za sada to ništa nije ozbiljno i kad to postane ozbiljno, bit ćete obavešteni. Evropska dopuna iznosi 7 miliona eura. Tako da nije baš dopuna. To su ogroman novac i ogromna rupa u budžetu i uspeli smo nekako da izađemo na kraj sa financijama. Došli smo do kraja sezone da smo obezbedili plate igračima. Zahvaljujući državi smo obezbedili monitoring koji smo imali, platili klubovima koje smo igrače doveli. Tako da i ovom prilikom želim da se zahvalim državi na pomoći, tako da nadam se sada moramo nešto i sami da uradimo, moramo da napravimo neke transfere koji su dobri za klub, a neće remetiti ono što su zamislili Igor Dulja i Ivica Kralj. Naravno, svaki dolazak i svaki odlazak će biti dogovoren sa sportskim direktorom i trenerom. Znači, niko neće otići, niko neće doći bez njihove saglasnosti. Zijin je, evo, mogu i zvanično produžio saradnju. Potpisali smo novi ugovor pre 20 dana i oni nastavljaju da budu sponsor Partizana. U narednim danima očekujemo jedno novo sponzorstvo, ali pregovaramo sa jednom firmom i bit ćete brzo obavešteni već posle, ja mislim, mnogodišnjih praznika.